Neki gradovi imaju sreće da kroz njih protiče reka. Drugi gradovi imaju svoja izletišta baš u centru ili negde pored grada. Ali, šta se dešava sa gradovima poput Bora koji nemaju tu sreću? Ovo je nešto od čega smo mi krenuli našu današnju radionicu. Mi smo učesnicima, a to su učenici dve srednje škole u Boru, postavili jedno pitanje. Kako i na koji način omogućiti da zelene površine kojih ima ili nema u gradu budu dostupne svim građanima? I mi smo stvari želeli da čujemo njihove odgovore i da onda ih upoznamo sa ciljevima održivog razvoja. Jer upravo jedan od ciljeva je i baš ovo što smo spomenuli. Učiniti zelene površine dostupnijim svima. Sad zamolio da razmislite, nećemo dugo da trajemo, pošto ukopirao sam da hoćete pogledati s klasa, tako? Da. Ok, završimo. Sredit ćemo. Evo što je problem. Hoću samo da za sekundu razmislite o svom omiljenom mestu u Boru, ali postoji jedna mali, da kažem izazov, to mesto mora da ima nešto zeleno. Ne mislim na farbu, nego mislim na neko drveće, park. Možete čak i da malo izađete van Bora. Imate neko jezero u okolini, tako, imate u Banju, znači, hoću da razmislite da li postoji vaše omiljeno mesto, park, nešto što je u ovom gradu, da kažemo, zeleno, ili smo baš u problemu. Ja sam Đorđević Mateja i moje omiljeno mesto u Boru je zapravo poljana koja se nalazi iznad strelišta, zato što je jako čisto i mirno mesto, nema nikog, ničeg, možemo da se igramo, pravimo roštilj i tako, uživamo. Kako se zabavite tamo? Što stvari tamo radite? Pa kažem, spremamo roštilj, pijemo sokove, frisbee, lopta i tako. Mirno mesto. Znači, to je faktički koliko je daleko od tog grada, koliko je dostupno, postoji neki put? Pa ima put koji je zemljani put do gore i nekih možda kilometar, dva. Šta misliš kad bi neko recimo asfaltirao taj put do livade, kako bi to izgledalo? Ako bi tamo napravio još nešto? Ne bi bilo dobro. Misliš? Pa mislim. Slušaj. Lepa priroda. Što da kvarimo prirodu? Kako sada se asfaltira? Može da se izađe peške do gore, lepo, svež vazduh. Ok, znači ti možeš. Da li svako može da izađe? Može. Većina. Ja sam Lilić Kristina i moje omiljeno mesto u Boru je koje je čisto, je na primjer kamp na jezeru. Tamo je čisto i lepo je. Nije svaki deo čist, ali ima dosta drveća i lepo je da se odmara. I dobar je put. Odlično. Da li postoji neki prevoz organizovan, gradski prevoz odavde do jezera? Postoji autobus. Odlično. Koji dovozi tamo, tako da... Da, postoji. Ali mislim da uglavnom kada je leto ima previše ljudi i bude prepun autobus i onda nije baš dobro da se ide. Pogotovo kad je bila ova situacija i da je traje, tako da nije baš dobro. Ja sam Filip Stanković. Moje omiljeno mesto u Boru, to jest okolini, je Borsko jezero. Jer tamo se, da kažem, najčešće okupljamo leti. Tamo također možemo voditi sportske aktivnosti bez nekih, da kažem, ograničenja. Kada je leto vreme... Što ima tamo od sportskih aktivnosti? Što ima tamo od terena? Pa ima na Savači, koliko znam, 2 sportske terena za košarku i 1 teren za fudbal. Ima i za odbojku kod jezera na pesku. I to je bilo to što je stiče... Šta nedostaje? Pa, da kažem, nedostaju, da kažem, malo bolja higijena
pošto ima dosta, da kažem, razbacanih stvari, konzerva i tako dalje, a i nedostaju, da kažem, možda više objekata, prodavnica ili tako nešto. Da imamo se snabdevamo dok smo na jeziku. Ideja Muziparka je bila zaista dobra, u njemu sam praktično odrasla i mislim da bi bilo dobro da se vrate sve te mašine, jer lepo je izgledalo, sve je pisalo o tome, bilo su ploče na kojima je sve pisalo, na kojima je bio opis mašina, imena mašina, čemu služe sve. I u tom parku je trenutno loša situacija po pitanju ekologije. Tamo se takođe nalazi košarkaški teren koji je u veoma lošem stanju. Koš je polomljen i prosto ne može da se igra više. Trebalo bi da se povede računa o čistoći. Sve ovo što ste sad rekli, apsolutno ste u pravu, je okej. A sad moramo da počnemo malo da povezujemo to sa nečim što se zove, možda ste čuli za ovo, ciljevi održivog razvoja. Da li ste čuli za to nešto? Najprostije rečeno, održivi razvoj je bio sledeće. Ako uzmete da radite nešto, to ne smete da uništite, morate da ostavite za ove koji dolaze posle vas. Je okej? Znači nije dovoljno da uđemo u šumu i da je isečemo celu, imat ćemo mi drva, ali tu se završava. Ovi koji dolaze posle nas nemaju. Jedan od ciljeva jeste upravo dostupnost zelenim površinama. Ne samo svim ljudima, svim zdravim ljudima, nego svim ljudima. Period. To se zove inkluzivno. Znači, bez obzira da li ste vi stariji čovjek pa ne možete da hodate, da li ste trudni pa u tom momentu se teško krećete, ne možete očekivati od trudne žene da sedne u autobus i da ode na Borsko jezero. Znači, mi smo svim tim ljudima uspeli da uskratimo nešto i upravo je to jedan od ciljeva. Znači, kako da povećamo broj zelenih površina i kako i na koji način da one utiču budu dostupne svima. Je okej? I to je ona ideja koju si sad spomenula. To je ona ideja sa putem koju smo imali. Jeste da bi put malo narušio prirodu, ali bi povećao dostupnost, omogućio bi i starijim građanima i trudnicama i svim onima čak i oni koji imaju malo decu pa moraju sa kolicima da idu. Svima njima bi omogućio pristup tako nečemu. A da ne pričamo o tome da bi zelene površine u gradu smanjile potrošnju klima uređaja. Rashladile bi malo površinu i onda bi bilo malo lakše bi se živalo. Ovde je dosta betona, uglavnom su celi gradovima su beton. Treba malo da mislimo i ovo. Je okej? Kako bismo pomogli u njihovim rešenjima, mi smo im zadali kriterijume koje njihovo rešenje treba da ispuni. Kako ono utiče na negativan uticaj gradova na životnu sredinu? Kako utiče na upravljanje otpadom na opštinskom nivou? Koliko je inkluzivno i koliko je u stvari dostupno starijim osobama i osobama sa invaliditetom? Na koji način utiče na urbanizam grada i na koji način utiče na svest ljudi o globalnom zagrevanju. Hoću sada da razmislite koje je vaše omiljeno mesto u Boru. Znači, vaše omiljeno mesto. Sad ide mala začkoljica. To mesto mora da bude zeleno. Zeleno u smislu ne da je neko ofarbao farbo, nego zeleno u smislu da ima drveća, trave, park, priroda, ali da je u Boru. Možemo da pričamo o tome šta ne valja to mesto, možemo da pričamo šta je super, ali to je ono što hoću da namislite. Jel može? Ja sam Jelena Tončić i moje omiljeno mesto u Boru je koš kod Zoološkog vrta.
Kod Zoološkog vrta. Aha, zašto? Pa tu smo uvek bili kao djeca, ja i moji drugari. I stalno smo se tu igrali i dan danas tu sedimo. Družimo se. Šta nedostaje po mjestu? Ostali znaju po mjestu učinu? Da. Što nedostaje? Šta bi trebalo po tebi da se uradi, pa da to mjesto bude bolje? Možda da se očisti malo, pošto stvarno postoje neka djeca koja stvarno baci đubre dosta i... Mi smo i čistili nekoliko puta, ali stvarno je preterano, ima dosta đubre od grickalica, flaša. To je faktički problem koji nikako ne rešimo, tako koji dolazite počistite, ali se ponovo pojavi. Da. Zovem se Una Fuštar i moje omiljeno mjesto u Boru je Jezerce iza sportskog centra. Jezerce iza sportskog centra, Veštačko kao malo jezerce. Problem je što je to, uglavnom nema vode, to je trebalo da bude neka, imali su kao gejzer, da bude neka fontana, ali to više ne funkcioniše. A čak i ne izgleda toliko lepo zato što su dosta zeleniša, oni zamenjeni kamenjem, ali ima na primjer dosta klupica i to jeste plus. Ali na primjer po tim kanalima dok dolazi voda ima đubreta. I to jezerce sad ja mislim da nema uopšte vode. Sad u početku kada se to izgradilo, veoma je lepo izgledalo, ali sada već Ja sam Nađa Spasijević i moje omiljeno mjesto u Boru je možda Strelište. Pošto Bor ima dosta zelenila, ima ta neka šuma koja je stvarno, da kažemo, čuvana. Sad, bilo bi, ja mislim, mnogo lepše kad bi tamo napravili neki park, neko šetalište recimo, što je stvarno mnogo lepa priroda. I to bi bilo to. Moj odgovor bi isto bio Strelište. Ono što je ona zaboravila da doda da je tamo lep vidikovac koji ima ceo pogled na grad. Također se nalazi starački dom, što znači da je mjesto jako mirno, ima prirode i sve. A ono što mu još nedostaje, pored stvari koje je Nađa rekla, jeste neka staza koja je pregledna, da može da se šeta. Također ima i sportskih terena koji su nepristupačni i fali osvetljenje. Evo zašto, znači, čemu mi u stvari hoćemo da pričamo. Pre nekoliko godina možda ste čuli u prvi put i upotrebljena reč koja se zove održivi razvoj. Znate možda šta je održivi razvoj? Niste čuli? Eto, super. Najprostije rečeno, održivi razvoj je kako da danas ne potrošimo sve što imamo, nego da uživamo, a da ostane za ove posle. Znači, mi na primjer možemo da odemo u šumu, ok, sečemo sve to lepo, napravimo super građevinu i šta smo radili time? Nama je super. Znači, oni koji dolaze posle nas ostaju bez toga, je okej? Održivi razvoj je da nađemo takav način korišćenja materijala da ostaju, da oni mogu da traju, da oni mogu da se obnavljaju. I u svrhu toga mi imamo nešto što se zovu ciljevi održivog razvoja. Pošto niste čuli za održivi razvoj, osjećam da niste čuli ni za ciljeve održivog razvoja. I ja ću da vam dam jedan prilično lep savjet progooglajte. A evo zbog čega. Iznenadili biste se kad biste shvatili koliko stvari koje smo sad spomenuli ovde upravo spadaju u ciljeve održivog razvoja. Znači, postoji neko veliki Ujedinjene nacije koje su prepoznale te ciljeve, koji su ih definisali, kao Srbija hoćemo da ih ispunimo, i oni su potpuno u skladu sa ovim problemima koji ste vi danas izneli. I pitanje glasi zašto, ako već postoji boja i ako vi znate gde je problem, zašto u stvari ništa ne radimo po tom pitanju? Izvini. Zato što svako misli da ne može sam da postigne ništa. I to je svačije mišljenje, svako taj glav. Ja sam ne mogu da radim. I pritom ne gledaju da i ostali imaju to isto mišljenje kad bismo se zapravo spojili sa ljudima. Jedan od ciljeva. Ja sam učestvovala u dosta akcija, pošto sam bila u đačkom parlamentu, isto sam se uključila jedno vrijeme u Dom omladine u Boru. I problem je što nailazimo na ljude koji su dosta pasivni. Koji su dosta pasivni. Razumete?
Na primjer, kao što smo rekli, osjećaju problem, vide problem, ajmo da ga rešimo, organizuju se neka akcija, pojave se očekivano je 30, pojave se 3. Što se tiče, bili ste super, ukoliko imate još nešto da kažete, tu smo. Ukoliko ne, hvala što ste bili deo danas, pa ćemo se vidjeti nekad u budućnosti. Ok? Ajde. Hvala. Velike hvala. Bravo. Posetili smo dve različite škole, razgovarali sa dva različita odeljenja koje imaju i različite interese i neverovatno je koliko su ukazali na potpuno iste probleme. Površine o kojima oni pričaju, koje bi oni želeli da urade, su ili nedostupne i predivne, ili dostupne i nažalost prepuštene propadanju. I ovo je nešto gde se mi nadamo da ćemo uspeti da ih pokrenemo, da oni postanu ne samo neko ko posmatra, nego da postanu pokretači promena. Neko ko će učiniti njihovu lokalnu zajednicu mnogo boljim mestom za sve.